Ajde. Ti si stvarno sad iz Novog Pazara? Evo, upravo sada. Kako je bilo? Bilo je fantastično, mogu ti reći. Malo smo i umorni jer smo stvarno dugo svirali i pevali. I direktno u Balkansku. I direktno u Balkansku ulicu, tako da će ova voda dobro da dođe. Piješ nešto kada pevaš na koncertima? Uglavnom ne. Nešto možda, što bi ljudi rekli, kratko, da se glas malo zagreje, ali ne često. Rakija, viski? Bilo šta kratko, mislim, nisam ljubitelj neki preterani uopšte alkohol, ali tako, u tim nekim situacijama volim. Ja bih jako voljela kad bi sad mogla svim gledalcima emisije Balkanskom ulicom da kažem živjeli sa nekom dobrom rakijom, ali zakon o reklamiranju to mi ne da. U svakom slučaju, srećna nova 2012. i tebi hvala što si došao. Srećna nova, hvala tebi što si me pozvala i veliko mi je zadovoljstvo da sam ovde. Cijela 2011. prošla je u znaku pesme ljubavi, svima nama, tebi. Moram da kažem da i meni prošlo u znaku i pesme ljubavi i ljubavi, naravno, i to je jedna lepa stvar. Ajde, refren. Mislim, lepa stvar. Pa gde je sad refren? Upravo sam iz kola. Ajde, iz kola. Ljubavi, mi smo mnogo toga hteli zajedno. Šta si poželeo u ponoć? Da samo malo otpijem vode. Poželeo sam kao i svake godine. Šta? Da budem zdrav, da su moji bližnji zdravi. Pre svega to je ono što je preduslov da bi se neke stvari u životu dešavale onako kako treba da se dešavaju. Mislim, prosto zdravlje, normalnost. Znači, sljedeće godine, ono što ja znam da će se desiti. Misliš ove godine? Da, ove godine. 100% ćeš napuniti 40 godina, to su zrele godine, postaćeš zreo muškarac u potpunosti. Je li tako? Ti si morala da kažeš to. Moram da kažem, on će napuniti u aprilu 40 godina. Sad imaš koliko? Pa još uvijek 39. Pa. Dobro, požurila si malo, ali ja tebe neću pitati za godine. I druga stvar. Nemate problem. Pošto svi kažu da će nam biti grozna 2012. Ko je to rekao? Pa kažu ovi sve što prognoziraju i tako dalje, i političari i tako dalje. Lepa stvar koja će nam se desiti, pobjeda na Euroviziji. Da se mi dogovorimo za ovim kafanskim stolom. Može. Može? Donosiš na pobjedu? Da. Snimila ovo kamera? Da. I ono što znam da ćeš imati kao prijatelj razloga da se veseliš rađanju jedne male devojčice u porodici Bosičić i da je sreća kada se vidi trudnica u novoj godini. To je najveća sreća, da se prvo vidiš trudnicu, namigneš ili valjda ako ti namigne ili se ujedeš za mali prst ili nešto, ima toga. I sada će nama da namigne Jelena Tomašević. Ajde, Jelo. Uđi, Jelo. Ajde, Jelo, namigni nam. Da vam namignem? Dakle. Jeste. Ja znam samo jednim okom da namignem. Ajde jedno. Samo polako. Ajde polako. Ajde za sve gledalce. Srećna vam nova godina. Tako je, bravo. Bravo. Izvolite. Hvala. Šta si poželjela ti u ponoć? Ja sam poželjela prvo da, naravno, budem zdrava i da prođe porođaj u najboljem redu, da bude beba zdrava i to mi je najbitnije u stvari. 1. januar, koliko još dana imaš? Koliko brojiš sitno? Pa još termin je 21. ali ja mislim da ću... Čekaj, koliko 21. Januar. Da. Ti si tu, čovjek. Pa ja sam, da, brojim sitno kao vojnik. Obično drugim ljudima kao kad pre 9. mjesec. Koju Željkovu pesmu koju je radio za tebe najviše voliš? Koju je radio za mene? Aha. Pa mislim, svakako je to... Da, u 2012. će to biti sigurno neka nova. Dobro. A od starih pesama svakako da je pesma Jutro, pesma koja je obeležila i našu saradnju. Čekaj, nisu okeani, ja sam sad mislila ili ora, tako nešto. Pa Jutro kao početak, da, ja sam jako sentimentalna, ali svakako da su Košava i okeani pesme koje, gde god da se pojavim, hajde, molim te, okeane, ajde, Košav i tako da... Ili ti znaš što se priča za tu Euroviziju u Beogradu? Mislim, mi smo spremili okeane za Euroviziju. Dobro. I onda je Jelena imala neki problem s tim tekstom. Nije ga valjda svarila kako treba i nije interpretirala pesmu na pravi način. Inače, siguran sam da bi svakako, ako ne osvojili prvo mjesto, ono bili bi malo više. Ne kažem da je loša pesma, ali prosto ta energija pesme Okeani je stvarno... Pobednička, da. Ima u sebi neki pobednički duh. Nešto kao Lane moje. Ja bih sad molila režiju
da nam puste nešto što je bilo lepo. Koje godine si išla na Euroviziju sa Landom? 2004. 2004. I moja saradnica Nevena je najlepše kadrove izvukla. Ja ću ti reći da ovaj snimak nisam pogledao nikada, ali nećeš mi verovati. Nikada? Evo sad gledaj. Pogledao sam final jedan moment, ali eto, možemo sad da pogledamo. Lep si bio. Hoće sad biti lepši još? Lep si bio, to si lepo rekla. Pa sad ćeš biti još stvari u lepši. 2012. godine. Lep si bio na Eurosongu. A sad ćeš imati zrelu lepotu. Jeste, posedeo sam malo među vremenu, da. Finally, 12 poena, 12 points. Serbia and Montenegro. A i Montenegro, vidiš ti to? 2004. Da, ti si bio predstavnik And Srbije i Crne 12 Gore. points for Serbia and Montenegro. To smo bili blizu, Bože. Da, niko nije mogo da veruje kako smo. Da. Ovo je bilo lepo. Stvarno, kad se setimo, nestvarno mi sad onako malo izgleda. Jel da? Da. Napravit ćemo ponovo, nije problem. Maj. Pa maj, kraj maja. Kraj maja. Posljednji dan maja 2012. pobjeda. Daće Bog, da. Gaga s dugom kosom. Gaga, da. Interesantno je stvarno bilo ovo, mislim, posle 12 godina smo nastupili na tom Eurosongu, da. Ali smo bili unikatni, mislim, ovako na sceni kad pogledate. Čini mi se da nikad nisi bolje pevao u životu. I meni se čini. Da. Da. Željko. I hoćemo opet za toga, jel? Meni se već glavi oznojili. Super je energija neka koja je vladala tih dana tamo, mislim, stvarno bilo fantastično i hvala ti što si pustila ovu pesmu, odnosno taj snimak. Mi ćemo tebe da čuvamo do maja. Evo, a kad počne čuvanje? Od danas? Od ovog trenutka, od 1. januara. Svi te čuvamo. Pazi kako da sve predviđaju. To je jedna od retko lepih stvari koje nam se može desiti. Svako ima svoju omiljenu pesmu. Ja naravno imam svoju omiljenu tvoju pesmu i ja sam pozvala dvojicu muzičara koje mnogo volim, Denis i Obole, i ove godine u novogodišnjem izdanju emisije Balkanskom ulicom. Super. I oni petkom pevaju u jednom divnom klubu i ja im redovno naručim pesmu iz serije ono naše Nekad što bejaše. Nekad što bejaše. Super. Srećna Nova godina, momci! Srećna Nova godina! Nikada više kao nekad i više ništa nisam tebi ja. Kad hladno rekla si mi ne, tad ko da si me ubila. Ti nikad nećeš znati gde se krijem ja i gde je naša ljubav nestala. Al čućeš ovu pesmu da te seti na nas. Žali draga, ja ću žaliti. Stegni srce, nemoj plakati. Pamti draga, ja ću pamtiti ono naše nekad što bejaše. Sklopi oči, sećam se žive ograde i stare kapije. Tu
Tu su mi grudi palile, usne ti zrele maline. Ti više ne znaš da se sada krijem ja. I gdje je naša ljubav nestala, al čućeš ovu pesmu da te seti na nas. Žali draga, ja ću žaliti. Stegni srce, nemoj plakati. Pamti draga, ja ću pamtiti ono naše nekad što bejaše. Ono naše nekad što bejaše. Bravo! Srećna Nova godina. Kako? Mi smo malo izašli iz Košuljice, možda, ali ja sam morao da odsviram malo klavira. Ja sam vama rekla, ako možete dođete 1. januara, ljudima će biti drago. Evo, i mi došli, da. I meni drago. Standardna priča, emisija Balkanskom ulicom u principu, ja sam jedan loš voditelj, 10 godina postavljam ljudima ista pitanja, samo menjam goste. Pa i vama isto standardno. Čega vam je najviše falilo u ovoj 2011. protekloj? Jelena? Ja, pa nije mi ničega falilo. Ničega? Svega si imala? Imala sam svega. Ovo mi je nekako možda i najlepša godina. Ovo je jedna od u životu. Jesi ljubavi imala najviše? Tako je, da. Ljubavi i evo ova bebica koja je najveća ljubav. Tako da polako sve ide svojim tokom. Moj najdivniji gost u emisiji Balkanskom ulicom za ovih 10 godina u stvari bio onaj mladi glumac iz Užica Ivan Vosičić. Jel' tako? To možeš ti da kažeš, a? Pa reci. Pa to si ti. Najdivnija gošća, ona koja je u stomaku trenutno. Jeste. I ona je gošća. Jeste, i ona je gošća. Ona je zapravo prva tvoja gošća u ovoj godini. Jeste. Ja, hvala. Nema na čemu. Redom isto pitaju, trenutak najveće sreće? Koji ti je bio? Ove godine? Aha. Pa, bilo ih je više. Mislim, sad stvarno, meni se lepe stvari da događaju u životu, tako da, mislim, ne treba da, hulim na Boga. Jako sam zadovoljan svojim životom i prosto nikad ne treba govoriti, a ovo mi je baš bilo super, jer ćeš onda ono drugo potpuno poništiti, mislim. Ja negde imam to verovanje, da. Ne treba, treba biti zahvalan onako na jednom normalnom životu. Tebi, Jelena? Pa, ja također mislim, kao Željko, da nekako da nema i nekih ružnih stvari koje se dese, koje su manje lepe, ne moraju biti ružne, ne bismo znali da cenimo ono lepo što se dešava. Tako da uvek to negde onako na tasu se izjednači i onda na kraju to bude život. A kada ti je bila najsrećnija ove godine? Pa ove godine, pa eto, kad sam se udala. I ti sužavaš super je to. Da, dobro, novinarski onako da kažem. Pa da, trenutak kad sam saznala da sam trudna i kada sam se udala. Se rasplakala bila kad si saznala da si trudna? Pa jesam, naravno. Da, to je i trenutak šoka i sreće, sve pomešano, onako jako. Vama nešto falilo? Meni nekako najviše nedostaje izvesnosti. Izvesnosti svima nama, da. Znaš, rodio sam se u jednoj državi, odrastao i školovao u drugoj, porodicu zasnovao u trećoj, trenutno živim u četvrtoj i ne znam gdje će se i to zaustaviti. Eto, to je jedino, znači, izvesnost da znam šta će biti kad se probudim. Pa evo, Željko će prvi put ove godine u stvari predstavljati Srbiju, on je predstavljao Srbiju i Crnu Goru. Da, ja sam 2004. godine, to malo su ljudi smetnuli suma, i Srbiju i Crnu Goru, da. Jeste. Ove godine Crna Gora participira, to jest učestvuje ponovo na Eurosongu i ja sam jako srećan zbog toga. Tako da ćemo i ove godine imati Crnu Goru kao takmičara. Obole, ti falilo i čega? Samo da podsjetim, mislim da nije slučajno što smo zajedno, upravo Jelena i Željko i Denis i ja ovde danas sa tobom. Da podsjetim, ti sigurno ne znaš, a Željka malo da podsjetim. 2004. godine, kad si ti pobedio na Beoviziji, Evropesmi, da. Ne, samo moment. Dobro, ovo... Da. Bila je Beovizija i Evropesma. Dobro.
na Europesmi, znači kad si pobedio u ono što sam htio da kažem da smo mi učestvovali u polufinalu, nismo se kvalifikali za finale, bili smo 6. sa pesmom Oči tvoje žive. Ej, to je jedna od najpopularnijih pesama po beogradskim kafanima. Ajde, refren, molim te. Ajde, molim te. Refrena. Da, 1. januar je. Malo smušimo teže. Sve si slučajno si, ne znam s kim si tačno bio u sali, uglavnom gledao si kako imamo genologonsku probu i da si prokomentarisao, ja imam tu slučajno sposobnost da čitam sa usana i da se okrenu i pitu, ko su sad pa ovi? Ko su pa ovi ljudi? Ajde sad, ajde. Sad. A pesma je išla ovako. Oči tvoje žive, žive, žive kao ikona. Ti si čuvar mojih snova, ti si moja sudbina. Oči tvoje žive, žive i dok nas kilometrima dele obale danine, moje domoslavija. I da smo ušli u finale, Željko, da smo mi ušli u finale, šta je bilo onda? Ma boga mi, da li rane moje? Mrtva trka bi bilo. Ali stvarno, ja znam tu pesmu. Saša, dođi, molim te. Ovi muzičari, nek dođu gdje je glumac. Jako mi se dopada pesma Oči žive, žive. Srećna Nova godina. Srećna Nova godina. Braće, ste se vidjeli? Ne. Evo sad se vidimo kod tebe. Ni kod majke se niste vidjeli. Srećna Nova. Također, sve najlepše. hvala. Reci mi, molim te, mama i tate su lepše poklone kupovali Željku ili tebi? Da li su meni ili Željku kupovali? Ja mislim da su kupovali meni. Stvarno, zato što si mlađi. Što sam mlađi, da. Jeste, a pošto je on stariji od tebe, kad je počeo zarađio da je kupovao lepe poklone? Ili je stipsario? Nije stipsario. Nikada nije stipsario. Lepe poklone, zaista. Lepe poklone. A danas, pošto muzičari više zarađuju od glumaca i nas novinara, Odakle ti to informacija? Da. Misliš na Hoćeš me pustiti da razgovara? Izvinjavam se. Pa 1. januar, što ste tako ozbiljni? Jel široke ruke? Neki G-dur, nešto. Široke ruke? Neću da kažem. Nećeš da kažeš? Neću da kažem. Dobro. Nesanicu? Nije mu to loša pesma, jel da? Super je to. Fine je on meni to uradio. To sam Dejan je zapravo većinski. On je autor te pesme, mi smo radili to, ja sam napravio aranžman i taj neki trubački aranžman za film Ivkova slava. I mislim, znao sam da će biti hit, ali ne toliki. Dakle, to je postala ultimativna pesma. Jeste. I jako me raduje što je to tako. Ajde, Sala. Ajde, otpej tu pesmu. Za društvo. Može. Može. Da. Srcu mi leži jedna stara rana koja neće. Ne dara nigde. Baš da. A se srce pita moje. Živeli. Ajde, živeli. Živeli, Živeli. Kako li je, Voda već. kako li je, a se srce pita moje, bez nje živeti, kako li je, kako li je. Idi, nesanice, da ne vidim tvoje lice, da mi zora ne stvara. Idi, pusti me da je od sanja. Idi,
Sale. Bilo dobro. Bilo je mnogo dobro. Ja sam se potrudio, onako baš svojski. Talentovan si, dečko. Nisi znao? Da ti kažem. Ovoliko nisam, ovoliko. Vata ova voda. Vata. Pogotovo 1. januara. Koji nam zabrani novogodišnjim emisijama i alkohol i sve. Stvarno nije humano. Voda je ipak jedno divno, jedno prirodno piće i jedno božansko piće. Treba je voleti i onda ona ima dejstvo. Ja bih sad poslala anketare. U ovo vreme ja mislim da ne postoji u Srbiji kuća u kojoj svi nisu siti i piju. Ali uglavnom se pije voda jer su prethodnu noć naravno svi pili nešto što nije voda. Ali danas prija voda. Sigurno. Pripremaju se za večeras, za reprizu. Aha, dobro. Može biti. Sigurno je tako. Ti ćeš tamo doneti pobedu. Dakle, 3. put da kažem u ovoj emisiji, maj 2012. Bog će čuti. A bilo je lepo i kada mi Marija Šarifović donela pobedu, a ti i Jovana vodili beogradsko svetsko finale i polufinale. A ti pisala scenariju za Euroviziju. A ja predstavljala Srbiju. Ti si predstavljala Srbiju. Dakle, vidiš da svi imamo neko bio tu negde. Kako smo povezani. Ti si bio tu negde. Jeste. Onda 2013. opet ista priča. Ja pišem scenarij, osmišljam nove fazone, jabuke i to. Jelena se takmiči. Ne, ti bi mogla da vodiš. Ja bi sad mogla da budem voditelj. Mi se takmičimo. A vi se takmičite sa Željkovom pesmom. Mi smo se dogovorili, već nemojte običaju Željko. Ajmo reći da vidimo kako je to bilo lepo u Beogradu. Bienvenue à la 53e édition du concours pour la chanson de l'Eurovision. Un grand bonsoir de la reine belgradoise. Mais d'abord, je dois embrasser ma très jolie amie, Jovana Janković. Jovanu Janković. Bože, ja prvi put čujem čisto. Neki Evropljani se ljube jedan put, drugi 2 puta, a mi Srbi ljubimo se 3 puta za sreću. Ovo sam i ja smislila kako sam ponosna taj deo. Ovo je fenomenalno. 3 kisses. That's a sign of serious and happy friendship. Čuli kako peva. Beograde. Naravno peva. Beograde. I Nole peva. Beograde. Sa nama i u nama živiš ti. Great, Nora. Sounds very good. Nije loš ni u pevanju. Quand on veut souhaiter la bienvenue et exprimer les sentiments d'amitié à quelqu'un, on lui offre Željko une kaže da grande kada želimo nekome da poželimo dobrodošlicu, onda mu poklanjamo jednu crvenu jabuku. Da je to srpska tradicija. Idući sastav smo predstavljali. To nisam bila napisala, sve sam ovo za jabuke napisala, Darling vam nisam bila ubacila. Aj, sad za komisiju. Časna reč nije pisala Darling. To ste vi preigrali nešto. Samo se nameće. 2, 3 i vaš glas će ući u konkurenciju za izbor finaliste. Dajmo našim takmičarima veliki aplauz, kaže Jovana. I naravno publika sjajno reaguje na to. Tako, daj da vidimo još malo. Baš je bilo lepo. Kako sam se fina podsjetio. Jedini način da ja ponovo pišem scenarijo je da Željko pobedi sad u maju. Nema ti druge. Hoćeš? Ne, pa hoću. Hoću, dobro. Evo, rekao sam da hoću. A znaš šta bi ja sad htjela? Da ti ponovo ideš za klavir i da Jelena otpeva pesmu koju smo isto jako volili 2011. Hoćeš ono? Ide. Aha, Okeani, jel? Okeani, ja. To je malo teško kad se svira onako samo uz klavir. Sad teško. Ajde probam. Ajde. Mama, zato što zahtjeva veliki orkestar. Neću, trudit se ništa ne odbija. Ima veliki orkestar. Dobro, zamolite me još malo. Ovo je kafana, a ti pokaži kako si lepa i zgodna trudnica, jel može? Jao, hvala ti. Ajde, stvarno pravo, da. Kako se Fenko i ovaj muzičar nisi video? I sad ću kad se godina mora da bude vesela. Mislim da je A. Pali vatromet u mojoj glavi, pohvali kosu rasutu po travi. Dajre, i reka izvire u Magdalenama.
sutra u venama. Čekaj, Jelena. Nije lako. Nije lako, ali... Malo grešili, ja se izvinjam. Jelena i Željko, izvinite, molim vas. Mi smo se malo grešili. Pa grešiti. Teška je pesma samo za klavir, jer je temperamentna i onda očekuju se, sad ti klavirom moraš da... Ja ne vidim da je ovdje nešto falilo. Dobro, ali ti moraš sad klavirom da nadomestiš sve instrumente koji tu ne postoje trenutno ovdje u studiju, Darabuka, Darajke. Čekaj, ja imam problem. Kad budem govorila jednog dana u emisiji 1. januarskoj 2012. bili su mi, ne znam, Joksimović 1, Joksimović 2, Jelena Tomaš, i ko još? Znate ime? Devojčica, ne znamo ime još. A koje su opcije? Pa, mnogo ih. Ajde, pričaj. Pričaj da mi ovdje odlazite kafanski stol, kapani su se mnogo važe stvari odlučili. Ajde mi da izaberemo. Bosiljka, sve ono. Zlatiborka. Bosiljke, Bosiljčiće. Smiljka, Bosiljka, Bosiljčića. Kaže, kako se ne zove Zlatibor? Zlatibor. Koju Željkovu pesmu voli Bosiljčić? Peva i Nesanicu, peva Ljubavi. Peva Ljubavi, a? To baš onako. I dođi sutra nešto poslije. Jao, dođi sutra, ja to stalno njima naručujem u kafani. Može to? Aj malo, molim te. Dođi sutra. Hoćeš i strofu i refren? I strofu i refren. Od početka, da vidim da vi to lepo znate. Zašto mi vriješ u meni teče vino, slatke reči, tvoje vina glas, što vidiš u oku mom, drugi rekli su ti već, a ti si došla i pokazila reč. Zašto mi veruješ ko da sve o meni znaš? Nisi mala, usne varaju i prevare, srce da im daš, al posle kasno je. Dođi sutra
kad vino procekne. Dođi sutra kad krenu istine, možda sam drugi čovek kad jutro svane i nisam čovek za tebe. Dođi sutra, noćas pamet kraća je. Dođi sutra, dođi juče, vreme ohlade, možda za drugi neko od mene bolji je i nisam čovek za sebe, jer možda drugi neko od mene bolji je i nisam čovek za sebe. Jelena je pevala Proći vokale, ali ovo je najbolja izvedba Dođi sutra, a da to nisam ja. Mislim, malo neskromno zvuči, nisam ja, ali bravo. Aplauz, molim vas. Znači, ovu pesmu isto radio Dejan Ivanović i ja mu se stvarno ovom prilikom zahvaljujem. On je jedan moj prijatelj dugogodišnji iz Valjeva i živi trenutno u Bazelu, inače je psihijatar. On je radio tekst Iza ne bi ja bila ja, što sam ja komponovao za Brnjenu. I znamo se od ranog djetinjstva, tako da puno smo vezani po tom nekom umetničkom senzibilitetu i tako, eto, samo da ga pomenemo, da mu poželimo sve najbolje u Novoj godini, jer se ogleda na satelitu. I samo da si snimio lepši spot, a ne onaj s perikicama za ovu pesmu. Dobro, ti si prva koja će to rekla. Aj sad povuci riječ, pošto je 2012. godina. Neću. Znate onaj spot s perikicama? Treba imati hrabrosti za tako nešto. Nisu perikice, to je perika. Super je spot. Ili to je lepije? Hoćeš iskreno ili? Super. Interesantno i zapravo Željko je jedan od rijetkih ljudi koji imaju, da kažem, petlju da se upuste u eksperimente. To je jedna vrsta eksperimenta. Ja nisam htio to, ali kad sam probao i šminkljika kaže, pa bravo, jer nekako mi se jedan glavat inače. Ko ti to I svaka vrsta... Pa to ne mora niko da mi kaže, znači imamo gledalo. Znači i kad bilo koju periku kad stavim, ono kad se zezuje kao nešto u školi, zezamo se, meni glava kao globus. I ja probam to je bila prava kosa. Imali smo zaista autentične kostime koje su nosili 7 mladih u jednom show programu. Dakle, to je bilo fantastično. Darko Kamerit je bio reditelj. I to je bila jedna prava reminiscencija, onako, jedan povratak u prošlost. I u tom nekom smislu sam ja uživao, jer sam već ceo život sam tada imam dugu kosu. A evo, hvala Bogu i Saša, imamo toliko te neke oštre i guste kose da nemamo mogućnost da pustimo kosu da bude baš onako lepa, recimo kao vaša. I onda kad su meni to stavili, ja kada sam se rodio s tim, ja sam sve već znao, one pokrete. Pošto sam ja tako zamišljao kako bi ja to, ali sve je identično, sve je tako. I oni mi ljudi gledaju i kažu, pa ti stvarno imaš mimiku kao da ceo život imaš dugu kosu. Imam još jedan divan snimak za tebe. Ja mislim da će te vratiti u taj period kad si mnogo želeo da imaš dugu kosu. Je vam to na redu? Vrate, odakle ti ovo? Tri goda ti mi snila se, da. Ovo je Željko Joksimović. Ja divim. Kakav transformer. Od dečaka do... Evo je ovdje snimano, da. To sam ja pevao u Belorusiji 1999. godine i pobedio sam u Mogiljovu s tom pesmom. To je jedna od jednog ruskog kompozitora pesma 3 goda ti mi snila, znači 3 godine sam te sanjao. A pevao je to Đorđe Marjanović u Rusiji kada je bio onih godina sjajnih, kada je bio baš onako ogromna zvezda tamo. I jednom prilikom smo na njegovom nekoj proslavi sam pevao tu pesmu i to je baš meni ostalo u sećanju. Taj snimak nisam nikada video. Tako da mi je toliko drago da se to našla. Kako iznenađenje za Novu godinu. Euroviziju pa snimak ovaj i prvi put je vidjela nema. Poklon za Novu godinu. I sad te zovem, recimo kad pobediš sad na Euroviziji, ako te slučajno vidi u nekoj drugoj emisiji,
Kod neke druge voditeljke, stvarno. Pravo kod tebe dolazi. Pravo kod mene. Dobro, dogovorili smo se. Svi smo negde došli u Beograd iz nekih drugih mesta i pričali smo o tome u Balkanskoj ulici u onim regularnim emisijama. Bilo nekad novih godina u Beogradu kad ste bili sami, studentska soba, daleko su mama i tata, ja bi kući. Jelena? Ja sam došla 2005. I svake godine smo negde nastupali. Ili zajedno ili pojedinačno. Tako da nisam nijednu novu godinu dočekala kod kuće. To je dobra strana. Tako da već više od 10 godina. Željko? To je isto tako, mislim, ne pamtim kada sam bio kod kuće. Uglavnom je to radno. Dok si studirao? I nekako čovjek se navikne. Pa i tad sam imao, nisam pevao, imao sam bend ja od srednje škole. U stvari, pravo tad sam pauzirao, pošto sam, kad sam završio srednju školu, taj bend se raspao i onda sam, ne mogu da se setim. Uvijek je bilo nešto, mislim, čovjek koji se bavi muzikom, retko kad je kod kuće za Novu godinu. Zato se treba baviti muzikom. Saša? Ja sam 99. godine došao u Beograd. Baš jedna divna godina za dolazak u veliki grad. Da, baš. Lepo si izabrao. Tako se potrefilo. I tada sam upisao akademiju i prva Nova godina je bila sa tadašnjom devojkom, danas mojom suprugom Nevenom. Nije bivša supruga? Supruga, da. Si kako je ona to? Bravo. Tako da bili smo u nekoj žurci i nije nam se nešto svidjelo i otišli smo kod nje u stan. Pametno. Ima na bulevaru stan, pa smo bili kod nje i tako smo i proveli kraj tog dočeka. Kažu, ako se ljubiš u ponoć, onda će ti cijela godina biti puna ljubavi. To kažu. Ako se ne poljubiš, onda, boga mi... Čekaj, mora baš u ponoć ili ponoć i 5 sekundi, ja? Pa može i ponoć i 5 sekundi, ako si pevač, ako si normalno čovjek. Ili ako traje poljubac od ponoći pa do 12 minuta. Željko. Molim. Teraz ne pitam Denisa i Obola, tako je Padež, koja je bila najskuplja kafanska pesma, ali ja mislim da ja već znam i imam pravo u ime 1,5 miliona, 2, 3 miliona gledalaca RTS-a koji sad ovo gledaju da je tražim. Tebi. Meni opet. Tebi opet. Ajde. Miljacka. Miljacka? Da, što bi rekli Crnogorci, olibe svi u Miljacku da mi otpjevaš. Ne, pa vrlo rado, nego, mislim, žao mi je što nismo harmoniku nekako ovdje ubacili, ali reći ću, tu sam pesmu komponovao, a mnogi ljudi još uvijek ne znaju da je to moja kompozicija. Ne znaju, nemaju pojma, da. A uradio sam je Halidu Bešiću i interesantnost jedna za tu kompoziciju je da, kada smo ju radili pre nekoliko godina, prvo 2 godine niko za nju nije čuo u Srbiji. Znači, ja sam odlazio i u Bosnu i Hercegovinu, imao sam tamo i koncerte, ta pesma bila apsolutni hit. Onda se preko noći nešto desilo i ta je pesma postala neki ultimativni hit. Znači, pesma bez koje se ne može zamisliti nijedno neko veče da prođe, a da ta pesma kao ne bude nekoliko puta izvođena. Ne može bez Miljacke, bar 5-6 puta na noć. I nama fali samo jedna pesma. Dovoljna je samo jedna pesma da ti promeni život. Tako je, Žeki. A misliš da sad nekako to... Aj, molim te. Jao, šta mi radiš? Mislim... Ajde. Ove godine slavimo punoletstvo, mogu bi nama za rođendan 18 godina. Jao, to mi radi. Neme nađi. Srećna Nova godina! Ali kao baladu. Ja sve ove dane čekam da mi svane, da vidim tvoj dragi lik. Ja sve ove dane tješim ja rane, a bolan više sam od njih. Jednom si rekla, nisi porekla, da sam za tebe jedini. Mene si zvala, a srce dala, drugome da ga isprosi. Lagano. Ko bi rekao čuda da se dese, pa Miljacka mostove odnese, da ne mogu tebi doć, da ne mogu ulicom ti proć. Ko bi rekao čuda da se dese, pa Miljacka mostove odnese, da ne mogu tebi doć, da ne mogu ulicom ti proć.
ja. Ja sve ove noći živim u samoći da vidim tvoj dragi lik. Ja sve ove noći čekam kad ćeš doći, a bolan više sam od njih. Jednom si rekla, nisi porekla, da sam za tebe jedini. Mene si zvala, a srce dala, drugome da ga isprosi. Ko bi rekao čuda da se dese, pa miljacka mostove odnese, da ne mogu tebi doć, da ne mogu ulicom ti proć. Ko bi rekao čuda da se dese, pa miljacka mostove odnese, da ne mogu tebi doć, da ne mogu balkanskom ti proć, da ne mogu tebi doć, da ne mogu ulicom ti proć. Hvala. Hoćeš još malo s nama da sedneš? Nije mi baš bilo lako, jer nekako, nisam nešto često ni u pesmu ni pevao, tako da... Ali jako volim. Nama je bilo divno. Ima tu neku magiju, stvarno, i Halid to super peva i Peciko za napisao sjajan tekst. Super, sve super s tom pesmom. Iskren odgovor. Ona pesma kao Svet od lošeg vina. Kad vam je bilo stvarno bilo loše od vina za novogodišnje noći, ne sjećate se ničega i to. Pa ne mislim na loše, znaš na koje stvari mislim. Ako je loše vino, kvalitetno misliš pa. Otpeo sam ti balkanskom ti proć. Hvala. Pa ko ti je otpeo balkanskom ti proć? Ne mislim na loše vino da je bilo loše, nego baš da je bilo lepo, ali mislim vino. Nisam razumela, da, izvini. Nego da ti je bilo... Ne razumijem ni sad, ali... Da je bilo lepo. Aha, da je bilo toliko lepo da je bilo... Za novogodišnju noć. Da je bilo toliko lepo da ti je bilo loše. Ne, ja to ne radim. Nikada ništa. Bravo. Jelena? Pa ja, Par puta sam nešto... Prolazim i vidio da se nešto dešava. I onda kao, ja sam nikad... Pa si se uključio u to točno. Ja sam onaj tip žena koja se brzo, da kažem... Pobiju, ono. Napije. Tako da jedna čaša vina, druga, tu moram da stanem. Ne više, sada? Pa ja isto ste pričali, samo sam se jednom probudio u drugom gradu. Aha. Zamišljen. Sjećam grada. Gdje li sam to ja? Šalim se, stvarno. Kao onaj film Ludilo u Bangkoku, kako se zove, u Bangkoku? Drugi ili prvi deo? Da, znaš koji. Imam još jedan snimak spremljen. Sad će Čeljko reći opet da ga vidi prvi put. Ljubav tvoja Ovo vidim da sam prvi put. Prvi put. Bredno studije, ovom studiju. Ovo je divna pesma. Ja čujem na Neka, neću drugu ja, takva mi je dovoljna. Ljubav tvoja, kapsa izvora. Odlično peva. More sreće u meni uzburka. Neka, neću drugu ja, takva mi je dovoljna. Da je veća ne bi valjalo, tek tad bi me ubila. Šta ću ja u tvome oku, kad tako se malo znamo. Ne bi ja bila ja, s tobom bi plakala. Ne bi ja, jer kako da te srce voli, kad za njim me duša boli. Ne bi ja, jer kako da te srce voli, kad za njim me duša boli. Ne bi ja, pa makar
stvarno, ona to tako dobro peva da će ovo postati evergreen. Znači, bukvalno će... I ti si to lepo napisao. Hvala. Stvarno sam se trudio. Ja mislim da si baš talentovan muzičar i da smo mi lepo odlučili njega da pošaljemo na Euroviziju. U pravo vreme. U pravo vreme. Ne, mislim da je neka kosmička energija tu zaista prisutna, mislim, i da negde se te stvari osjećaju. Znači, nije slučajno što, recimo, niko nije pozvao pre 2 godine da ide na Eurosong, recimo, ili pre godinu dana, ali prosto to treba tako i posmatrati. Sudbinski suština. A jesi napravio ti tu pesmu? Pa, da ti kažem, melodiju jesam. Jesi. Još uvijek radimo na tekstu i... A kako je nešto za disko ili raskošno? Pa nije disko, znači, mislim, ja nekako... Ipak je to takmičenje malo drugačije od svih ostalih dešavanja, dakle, u toj vrsti biznisa. I ja sam siguran da je to snažna pesma i to je pesma koja u sebi ima pobjednički karakter. Znate, kad krene pesma ti kažeš, aha, evo ga, to je ta. Mislim da je imam ovog puta. A tekst je ljubavni. Hoću ja da plačem. Pa mislim da tekst je životni, mislim da će, još uvijek nije gotov, dakle, radi se jedna verzija teksta, radimo nekoliko verzija, radimo na srpskom i engleskom, znači, bukvalno sada, pošto imamo vremena, radimo svašta vezano za tu pesmu i mislim svakako će se ta pesma dopadati i ženama i muškarcima. Mislim da životna je tema. To je ona muškaraca pesma što su, pretpostavljam, neshvaćeni, a muškaraca koji su neshvaćeni. Da. A žena koje misle da su shvaćene. Aha. Da. Ja kad sam je čula, bila sam naježena. A ti si čula melodiju? Od početka do kraja. Znači, definitivno pobeđujemo. Nemo da reknemo. Dobro, neću. Jelena, ja znam kako će da izgleda kraj ove emisije. Isto će da izgleda kao pre 2 godine. Dani, isto kao pre 2 godine. Pre toga, Željka moram da pitam. Majka i otac te gledaju sad. 1. je januar. Ti si im najstariji sin. Kada kažeš Nova godina, mama i tata, koja je njihova omiljena pesma? Otpevaj mi refren. Ajde. Pa je teško mi sa to. Ajde, mamo. Tata voli meksikanske, a mama Julio Iglesias. Ajde, nešto. Pa ne znam ni jedno te, sad. Ne znam, Julijove pesme stvarno ne znam. A tata voli ono Nikola Karović, Slavko Perović, meksikanske. Tako da evo, zamislite da sam nešto otpevao meksikanskom, mama Juanita i eto, to je to. Saša, tvoja supruga koju pesmu najviše voli da čuje u ponoć? Moja supruga... Pa to mi nikad nismo razmišljali koja je pesma nas pogodi zbog nečega ili ne znam ja, nego ako nam se ta pesma svidi u tom trenutku zbog nečega, mi je pevamo. Recimo, nisi znala da te ludo volim. Kako ide to? Nisi znala da te volim, da za tobom duša vene. I tako dalje. I zato te sada volim, ne vraćaj mi prošle dane, ne vraćaj mi uspomene. Čekaj, nije još kraj emisije. Pa jesi rekla kako izgleda kraj? Čekaj. Jao da, smislila sam romantičnu odjevu. Ovako, pošto je 2011. meni najlepša pesma bila Zlatni dan i meni nekako uticala i na moj privatni život. Ljubavi i ljubav samo, a sve ukupno Zlatni dan. Znači u knjizi Zlatni dan. U knjizi, u mom roman Zlatni dan je. I Jelena mi je pevala na promociji tu pesmu Zlatni dan. I s obzirom na vesti i da su nam svi rekli da će biti ta 2012. bez mnogo zlatnih dana i postoji jedan jedini za koji možemo tipujemo da će biti zlatni. A to će biti onaj dan kada ti se pojaviš u Azerbejdžanu, je li tako? Jeste, ali samo da vam kažem nešto, moram te prekinem. Dakle, da kažem ljudima, ova godina će biti onakva kako mi je vi napravite. Nikoga ne slušajte da je teško ili nije teško ukoliko sami se pokrenete, sami pokrenete sebi i napravite sebi sjajnu atmosferu da nešto doprinesete sebi. Dakle, nikakve priče ne slušajte, pobedit ćemo u Azerbejdžanu i ova godina će biti super. Ja vam garantujem. Hvala, Željko. Evo, tvoj čas, Zlatni dan. Hvala, Jelena. Hvala, Saša. Srećna Nova godina još jednom. Od svih nas ovdje iz studija i da ste živi, zdravi, srećni i da imate svega što poželite. Šta to stalno izvlači mi sećanja, zlatom obojen dan, kada smo se prvi put poljubili, ti i ja.
slučajni svedoci naše ljubavi dok otkucava sad. Poruke na zidu pune nežnosti, ovaj stan. Kad mi istekne vreme i krenem lagano, još jednom bih htjela da dotaknem samo u mislima taj savršen dan, dan ljubavi. Kad mi istekne vreme, ja hoću za sebe na 2-3 minuta da mislim na tebe pre odlaska u večiti mrak. Hoću zlatni dan, suncem okupan. Njih dve kako pevaju. Njih dve kako pevaju. Hvala svima. Mala držitercu. Bravo, to je to. Super.